Dobroveče svima, moje ime je Uroš Pavlović i ovde sam zbog ciklusa Moj psihoterapeut, koji radimo već evo druga godina. Četiri godine u saradnji sa Domom omladine radimo tribinski program i cilj ovog dvogodišnjeg programa Moj psihoterapeut jeste da objasnimo koji su sve to pravci koji postoje. Naravno, ne možemo da objasnimo sve, ali modaliteti, škole. Na kakvu to psihoterapiju možemo otići, kod koga sve možemo otići, koje su neke razlike. Pričali smo u prethodnih dve godine o različitim teorijskim pravcima. E sad, ovde je jedan moj kolega koji će predstaviti jedan pravac koji se zove konstruktivistička psihoterapija. On se zove Milan Damjanac i master je socijalnog rada i psihoterapeut i edukator. Tako da, dobroveče Milane. Dobroveče i hvala ti puno na pozivu. Nema na čemu. Kaži mi, zašto konstruktivistička psihoterapija? To je negde postalo nekako opšte mesto ovde kod nas, da pitam što si baš to izabrao. Mislim da ljudi biraju generalno i pravac psihoterapijski, odnosno školu terapije prema sebi. Šta to znači? Znači da biraju ono što negde ima smisla, što rezonira s njihovim stavom u svetu. A meni se konstruktivistička psihoterapija dopala jer način na koji ja posmatram svet i posmatram čoveka je uvek bio nekako zavistan od različitih socijalnih okolnosti, od kulture, od jezika, od izraza, od podneblja, od vremena. I u tom kontekstu ta ideja da čovek nekako kreira sam svoj svet kroz reči, kroz osete, kroz kontekst sa drugima, kroz određeni istorijski, kulturološki kontekst, mi je delovao smisleno. I u tom smislu reči, jel, ta neka postmodernistička priča u kojoj mi ne otkrivamo istinu na terapiji, nego pokušamo da razumemo kuda to čovek ide, kuda je krenuo i kako da mu pomognemo, mi se nekako dopala. Jer istina je jedna krajnje relativna stvar i svako ima svoju. I nije uvek cilj terapije pronaći šta se tačno dogodilo, nego prosto imati onu interpretaciju koja čoveku pomaže da nastavi dalje, a istovremeno ne ugrožava društvo. Tako da u tom kontekstu ta neka osetljivost za različite kulture, različita podneblja, jezik, za te tanane stvari, za značenja koje pridajemo i taj neki otklon od toga da postoji neka definicija, neka etiketa koju možemo da nalepimo čoveku i kažemo ti si to i ništa sem toga, to je recimo ono što me je privuklo. A pritom ima i taj lepi moment, ne znam, igre terapijskih tehnika, kao recimo transakciona ili neke slične terapije koje su isto onako dobre u tom kontekstu igranja sa jastima ili ti sopstima. Odnosno, ta ideja da mi nismo jedno zacementirano sopstvo, odnosno jedna ličnost i ništa sem toga, nego da smo mi prosto mnogo toga za razne ljude, za sebe, za prijatelje, za kolege na poslu i tako dalje, tako dalje. I da često ulazimo u različite odnose iz različitih pozicija. I u tom kontekstu to posmatranje ličnosti kao jednog, kako da kažemo, spoja različitih delova ili aspekata nas, a ne jedne kontinuirane stvari koje se nikad ne menja, mi je negde imala smisla. To znači da mi konstruišemo od najranijeg našeg doba nekako? Jeste. Dakle, čak, odnosno sva živa bića konstruišu. Gde se tu razlikuju ljudi po tome što mi imamo taj kognitivni kapacitet, odnosno pridajemo i reči na sve to. Ali na šta si misli pod konstruisanjem? Konstruisanje je, dakle, nije samo nekako posmatranje sveta, nego mi tumačimo, interpretiramo i stvaramo svet našim načinima interpretacije. Tako da svet, kako god da on zapravo jeste, u stvari postoji kao jedna slika u našoj glavi. I ne može se tačno znati šta je on. Ono što možemo znati jeste kako ga mi doživljavamo. I to je ono za čim tragamo na terapiji. Kako mi konstruišemo, kako mi vidimo svet. Iz toga je to jedan fundamentalni postulat kod nas i da su nekako naši psihički procesi kanalisani našim anticipacijama. To jest onime šta očekujemo, kako vidimo stvari, kako interpretiramo svet, kako interpretiramo sebe. I jednako je važno i interpretacija naše prošlosti kao interpretacija naše budućnosti. Jer ona nešto govori o nama. Dakle, kao što interpretiramo ono što nam se dogodilo u detinjstvu, ili u školi, ili na poslu, tako interpretiramo i šta će biti u 80. ili 50. ili 60. ne možemo da znamo, ali imamo neku pretpostavku, uvek s jednim okom na budućnost. U tom kontekstu uvek smo negde u nekom procesu, uvek smo u kretanju. Nikad nekako ne treba da nam kažu, e pa koji je motiv što ti to radiš? Po definiciji u konstruktivizmu mi nikad nismo pasivni. Čovjek nikad nije pasivan, nikad leži, nešto se dešava, neki procesi biološki odigravaju.
Tako da uvek je pitanje ne zašto čovek nešto radi ili zašto čovek nešto ne radi, nego između čega bira. Koje su te alternative koje su mu na stolu. Tako da konstruktivizam je negde naziv za više različitih psihoterapijskih teorija, socijalni konstrukcionizam, jel, koji nekako pokušava da posmatra svet kroz ugao jezika, kroz ugao društva, kroz ugao konteksta kulture, različito etimologije, znači različitog načina na koje razumemo stvari, i recimo psihologija ličnih konstrukata Georgea Kelly, na koji se najviše oslanjamo, koji je dao jednu vrlo lepu, koherentnu teoriju kako raditi sa ljudima, kako razumeti kretanje ljudi i kako razumeti njihov način konstruisanja. I još puno teorije, bez ostalog i narativna koja je jako slična i možda bi je trebalo uključiti u tu priču o konstruktivizmu i mi je imamo na edukaciji, dakle mi radimo i narativnu usput, ali nekako ono što jeste bitno je ta ideja da mi posmatramo svet binarno, dakle posmatramo svet kroz kategorije. To ne znači da svet zapravo jeste takav, ali nama treba neka izvesnost. Tako da ja kažem dobar čovek, ja moram da imam neku suprotnost. To je jedna ideja iz filozofije, dijalektika, jel? Da ne možemo znati šta je belo ako ne znamo šta je crno. Ne možemo znati šta je dan ako ne znamo šta je noć. Tako da, iako znamo da u teoriji između, recimo, ne znam, mene koji stalno pomažem drugima i mene koji stalno odmažem, recimo, sebičan sam i brinem samo o sebi, postoji mali milion alternativa, mi se osjećamo kao da biramo među dve krajnosti. S tim što se dve krajnosti za ljude razlikuju. Nekome je popuno su neke dve druge stvari u odnosu. Nekome, eto recimo, jednom prilikom smo držali promotivno predavanje gde smo pitali ljude šta mi je suprotno od čoveka. Šta je čovek ako nije čovek? Aha, pa. I onda su ljudi, ne čovek, loš čovek. I onda neko rekao invalid. I sad mi ne znamo šta znači to. Mi moramo da pitamo tu osobu šta znači to invalid. Da, dakle, može biti emotivni invalid, može biti ko zna u kom kontekstu. Da. Je rečeno i šta to znači za tu osobu. Dakle, terapija jeste jedan proces kvalitativnog istraživanja, maltene, gde vi istražujete u kakvom je odnosu ta osoba sa drugima, u kakvom odnosu, kako ona interpretira da su drugi u odnosu sa njom, u kakvom je odnosu sama sa sobom, kako tumači svoje izrazi i reči. I zbog toga, recimo, mi verujemo da treba prvo upoznati klijenta, upoznati čoveka, videti kako on konstruiše, kako razume svoj svet, koje reči pridaje, koje emocije pridaje, kako doživljava, koje osete ima i tek onda da intervenišemo. Jer mi ne znamo šta radimo kad nekom kažemo, pa dobro, a šta ako, recimo, budeš manje dobar? I sad čovek se osjeti kao da ga guramo u invalida. Nemamo predstavu, naravno, šta to uopšte znači za njega, koja vrsta, šta je to, šta to znači biti invalid. Ali mi smo proizveli tu emociju kod njega, a nismo to mogli da znamo bez da smo pitali. Tako da, negde je jedan važan postulat u konstruktivističkoj terapiji lakovernost, to jest da mi verujemo onome što nam klijent donosi, da tumačimo njegove reči i izraze i pokušavamo koliko možemo se držimo njegovih izraza, ne naših. I tako, recimo, držimo kontrolu kontakt transfera, znači da mi nekako ne uplićemo previše naših značenja, naravno, uvek se upliću lična značenja, ali da ih držimo pod kontrolom. Dakle, da možemo da vidimo, aha, za mene dobar čovjek znači to, ali za mog klijenta znači ovo. I moja intervencija bi možda bila dobra za mene, ali ne bi za mog klijenta. Dakle, u tom kontekstu ta neka osjetljivost za različito poimanje, konstruisanje sveta je negde ovde ključna. Dobro, ali sad kad negde pomeneš, jedno je za tebe, jedno je za klijenta, ipak postoji neka razlika u edukaciji našoj i u svemu tome. Kako se postaje psihoterapeut konstruktivističke psihoterapije? Kao i kod druge škole, dakle, obično traje 5 godina, odnosno 4 godine traje taj viši kurs i 8 meseci traje taj niži, odnosno uvodni kurs, koji se održava jednom mesečno uvek nedeljom, da bi ljudi prosto mogli da vide posle tih 8 meseci da li to za njih. Jer to je jedna radikalno drugačija teorija od onoga što čuju obično studijama psihologije ili pedagogije ili nekog sličnog fakulteta. I u tom kontekstu treba da procene. Ako procene to za njih, idu dalje, onda idu te 4 godine, koje, jeli, se zasnivaju i na grupnoj superviziji, i na edukaciji, i naravno na tutorskim grupama, gde obično neko od nas prati te edukante, i naravno na ličnoj terapiji. Tako da, 4 godine traje i zahteva veliki rad, zahteva 250 sati lične terapije, i nekako trudimo se da kroz tu edukaciju pokrijemo što više konstruktivističkih teorija, koje su esencijalno važno za rad i da pokrijemo delove iz nekih drugih terapija koje su slične poput narativne terapije. Tako da nekako pokušavamo da pokažemo ljudima da je važno da vode računa o kontakt transferima i transferima. To je negde okosnica konstruktivističke terapije. Dakle, ta ideja da
mi nekako konstruišemo svet različito, da svet može da se konstruiše na mnoštvo različitih načina, da i možemo da pridamo različita značenja tom svetu kao i sebi, da ta različita značenja uopšte ne moraju da deli neki drugi ljudi pored nas, ali da smo takođe mi formirani našom kulturom, našim jezikom, našim odrastanjem. Dakle, postoje mnogi ti diskursi ili ti narativi u kojima smo mi formirani. Međutim, to ne znači da mi nemamo slobodu da odaberemo za sebe na kraju dana. Samo što često nismo birali razne stvari u kojima smo se zatekli. I sad nekako otvarati sve to, jel? Znači promeniti svoju percepciju, promeniti način odnošenja prema stvarima. I za to, jeli, treba dosta negde i rada i truda, i promena je teška po definiciji. Zato mi imamo jednu opsežnu teoriju koja promenu objašnjava na različite načine. Ali nekako ono što radimo ti 4 godine, eto da ne pričamo o tom nižem kursu, je da probamo da ponudimo jednu potpuno drugačiju perspektivu pogleda na čoveka, na kulturu, na odnošenje čoveka u društvu, na terapiju. Dakle, gde nekako terapeut nije tumač realnosti, terapeut nije ovaj beli zid, jel, ili u stvari, znači terapeut nije nekako neko ko može da se sakrije od klijenta. Klijent će po definiciji nešto učitavati terapeuta. Mi kad idemo u ulicu, mi učitamo nešto. Neko ima, ne znam, naočare kao moj ujka, ili priča kao moj otac, ili šeta kao moja majka, jebde, kevo si svestan da o tome, nisi ti svestan zašto to tako radi. Dakle, u suštini, retko mi vidimo nove stvari. Mi često samo ponavljamo one modele koje već imamo. Tako da je dosta edukacije zapravo okrenuto ka tome, da probamo da razumemo različito konstruisanje drugih ljudi i kako naša iskustva utiču na to da nekoga stavimo u neku kategoriju. I odakle to sad? Šta je to sad? Tako da nekako to razumevanje našeg detinjstva, naših odnosa u porodici, naših odnosa sa drugima, kako vidimo sebe, kako druge, kako konstruišemo šta znači biti dobar čovek, loš čovek. Nekad nemamo ni reči, nekad je to samo na emocionalnom nivou. Dakle, nekad su to takozvani neverbalni konstrukti. Znači, konstrukti, recimo, gde spadaju i oseti emocije, gde, recimo, nekoga nešto steže u grlu. Kažemo, dobra, šta bi bilo kad te ne bi stezalo u grlu? Pa, ne znam. Pa možda im pokažeš i onda klijent legne. I to je sad neki opet neko značenje, neka binarnost. Čovjek se kreće između nekih polova, pokušava da osmisli sebe, ali nije uvek svestan šta to njemu tačno znači. Dakle, imamo sve tu mnoštvo tehnika kojim pokušamo da vidimo kako čovjek konstruiše, zašto je to nešto neverbalno, zašto nije verbalno, zašto nikad nije došao do neke verbalizacije. Da li ljudi, koliko često ljudi imaju neke potrebe, ne znam ni koje su, jel? I to je opet kulturološka stvar, koliko se recimo u našoj kulturi brine o potrebama. Da li mi pričamo često o tome šta nam uopšte treba? Prođe ceo život da se čovjek ne zapita, recimo, zašto je živeo ili šta je želeo ili šta je hteo da dobije, a nešto je radio. Imao je neku hipotezu, znači imao je neki pokret, imao je neki eksperiment, svakog dana ustaje ujutru i radio neke stvari. A da nije nužno da može da objasni tačno zašto je to radio. Tako da to razumevanje, šta je ono što radimo, to razumevanje obrazaca koje podvodimo pod jedno ja, pod jedan identitet, dakle, jedne deključne stvari. Da, čini se da mi jesmo pod uticajem ogromnim i kulturnih razlika i rodnih uloga nekih koje mi dobijamo odrastanjem. To znači, hoćeš da kažeš da u stvari na naš konstrukt i utiču i drugi ljudi. Znači, neko nama pomaže da mi konstruišemo svoju, ovaj, jer mogu da je nazovem čoveka građevinom, to mi nešto uglavi. Jeste. Evo, pazi, moja prijateljica je upravo trudna i kaže, nosi devojčicu, i kaže, znaš, kaže, imaće plavu kosu, bit će mnogo vesela, smejeće se svakog dana i upisat će prvu Beogradsku gimnaziju. Eto već jednog učitavanja, već je ona nju stavila na diskurs, dece nije ni rodilo. Znači, prenatalno konstruisanje. Tako je. Tako da, uvek mi se rađamo u već nekom gotovom, jeli, sistemu koji već je nametnuo neke stvari i sad mi vidimo šta ćemo sa tim. Dakle, mi biramo između onih stvari koje su date. Ima jedna lepa, divna izreka nekog filozofa, kaže, genije bi bio onaj Afrikanac koji nikad nije video sneg, nije znao šta je sneg, ali dalje sanjao sneg. Dakle, ne možemo nekako da konstruišemo ono što nikad nismo doživjeli. Dakle, kreativnost je uvek odnosno ono što već znao. Moj kolega često priča o svojoj čečici koju je vodio na odmor i koja je pre toga kokala kokice i nikad nije videla sneg. I prvi put je videla sneg i je rekla, tata, vidi, padaju kokice. Znači, ona je povezala, to je sad taj konstrukt, ona je stavila u kategoriju koju već ima. Tako da, u suštini, mi već smo oformljeni u nekom narativu, kulturološkom,
i prosto već imamo neke određene rodne uloge, neki jezik, neke očekivanja, porodična kulturološka od ovoga do onoga. I sad mi posle vidimo šta ćemo sa tim, ali mi pravimo izbore u odnosu na to. Naši izbori su oivičeni, ali dalje postoje. Na kraju dana mi pravimo neki izbor. Samo što taj izbor nije nužno ono što je dobro za nas, nego samo ono što je bolje za nas. I to je sad suština. To je, što je nešto bolje za nas, ne znači da je dobro, da nas vodi u dobrom pravcu. A kaži mi, nekako mi deluje, dok pričamo o ovome, o nekim, kako smo svi podložni tome, imam utisak da pričaš i negde o referentnom okviru, da svako od nas, iako smo, naš, možda i kroz isti prozor gledamo, opet ćemo drugačije percipirati stvari. A sad, ako sam ti ja dobro razumeo, ti me ispravi, da li onda to znači da se konstruktivizam, to je konstruktivistička psihoterapija, dosta slaže sa onom, sa fenomenološkim pristupom? Apsolutno. Da, znači, ja kada dođem kod tebe sam unikatan i iako možeš ti vrlo lako da me staviš u neke kategorije, ti se baviš sa mnom kao da sam prvi čovek sa tim simptomima. Upravo tako. Dakle, u ovoj terapiji ima postmoderne, ima fenomenologije, ima egzistencijalizma, ima narativne, ima svega toga. Šta je, recimo, sličnost među ovoga i fenomenologije? Upravo to, jako se lepo to prepoznalo. Znači, taj moment gde zapravo koliko god da ja negdje imam predstavu, prosto stvari se ponavljaju. U tom smislu ovo nije klasična humanistička terapija gde su ljudi različiti, mi znamo da oni govore i dolazi iz sličnog konteksta kulturnog i da se neke stvari poklapaju. Ali ne smemo da ih posmatramo samo kao reprezenta svoje kulture ili svoje situacije. Mi imamo situaciju, jeli dva brata rasa zajedno, bili blizanci, potpuno različiti. To se u konstruktivizmu zove slot rattling. Šta je slot rattling ili ti slot rat? Ideja da prosto na određene, što bismo rekli, stimuluse, jel, psihološki, znači na određene stvari koje se dešavaju u sredini, reagovali potpuno različito. Jer su na različiti način videli izlaz iz te date situacije. I sad mi ne možemo uvek da prepostavimo. Čak i ta prepostavka može bude jako opasna i da bude ozbiljna greška. To je kao kontakt transferu. Ja vidim tri stvari kod mog klijenta koje liče na mene i kažem, ma on je sigurno imaju u četvrtu. A u stvari sasvim je nema. Ili možda te tri stvari on stavlja u potpuno drugi kontekst nego što bih ja stavio. U tom kontekstu svaki čovek koji dođe različito konstruiše. Možda je sličan sa drugim ljudima i verovatno jeste i najčešće jeste, ali opet različito konstruiše. I mi ga posmatramo kao neku novu osobu koja je stigla na terapiju koju ne znamo ništa. I kad klijent kaže, znaš, ja imam anksioznost, ja sam depresivan, ja imam OCD, šta to znači? Šta to za tebe znači? Kako ti to doživljavaš? Kako ti to? Pa znaš, ja sam to pročitao, dobro, gde si se našao? Koje rečenice zaličila na tebe? Jel imaš ti tu nešto da dodaš ili oduzmeš? Znači, nema ti kategorija, niti mi smeštamo u kategorije. Naravno, mi se rađujemo i sa psihijatrima i prosto cela ta priča, ali nekako ne verujemo da čovek može da ima bilo kakav benefit od toga da se stavi u neku kategoriju, da se nalepi neka nalepnica, da se kaže etiketa i da se kaže ti si to i ništa sem toga. Anksioznost je jedna kategorija koja nama treba u našoj kulturi da nešto opišemo i osmislimo. Svašta može da se podvede po to, kao i pod sve ostale kategorije. I takođe vrlo vodimo računa da pomognemo klijentima u nekom trenutku da se manje opisuju etiketama koji čine pasivnima. Pošto čovjek po definiciji nikad nije pasivan, on može samo sebe da učini pasivnim tako što se zatvori neki narativ koji mu to daje. Pa kaže, ja ne mogu da se promenim jer sam ja depresivan. Znači, već ga drugi ljudi recimo doživljavaju kao depresivan ili kao prokrastinatora ili kao anksioznog. I nekako to posmatranje, a kako bi bilo kad ti to ne bi bio? A ko je drugačiji? Kakav osjećaj imaš da, u telu? Da, pa je to individualno razlici. Znaš, možda ću ja reagovati sa tom etiketom, ok, ništa ne može da se promeni, a možda ćeš ti sa istom etiketom reagovati, e, sad ćete da vidite kako može da se promeni. A kaži mi, ti konstrukti, pretpostavljam da postoji neka baza, ja stvarno ne mogu iz glave da izbacim ono, neke grede, ono, kao konstrukt, a ne zameri mi na tome, ali ovde smo da objasniš svima nama, a pa i meni, da ja bolje razumem kako to funkcioniše. E sad, da li postoji neka, ne mogu da kažem univerzalna baza, ali neke sličnosti koje, gde možemo ljude podeliti u različite grupacije. Naprimer, pošto ja dolazim iz transakcione analize, imamo neki životni scenarij, skript koji ponavljamo. Taj neki
životni narativ. Ne znam, pričali smo o reptu, pa imamo neko ultimativno iracionalno uverenje ili šemu. Kako to funkcioniše u konstruktivističkoj? Konstruktivistička terapija se u tom delu oslanja na Georgea Kellya i na tu njegovu teoriju. I nekako ta teorija je dosta formalna. Šta znači formalna? Znači da posmatra naš sistem formalno. Ne priča o sadržini, priča o tome kako on formalno uređen. I sad, u tom formalno uređenom sistemu, da bismo mi funkcionisali u svetu i da bi ja mogao da imam predikciju, jel, da će sutra se biti ok kao sad, ja moram da uviđam da su neke stvari slične u odnosu na neke druge. Iako nisu nužno iste, ali ja ih posmatram kao iste. Pa recimo, ne znam, kad kažem, jel, olovka, ja mislim na sve olovke, jel, koje su ikad bile, koje će ikad biti, koje sad postoje, ali sam zamislio na dve ili jednu. Ali koristim neke izraze da mi život bude jednostavniji. E, kao što ih koristim na tom nekom verbalnom nivou, tako mogu da ih koristim i na emotivnom nivou. Različite stvari povezujem kao tugu, iako nije svaka tuga ista, i ti to znaš najbolje, jeli radiš i vidiš kako to izgleda u praksi, krivica ili bilo šta drugo, dakle, te emocije uvek mogu različito da se konstruišu. Ali mi nađemo jedan termin koji mi to zovemo. E sad, da bismo funkcionisali u svetu, te neke sličnosti koje uviđamo i razlike, to postaju konstrukti. Znači, to postaju te kategorije koje mi razumemo svet. One kategorije koje su bitnije od drugih idu na vrh sistema konstrukata, jer je sistem konstrukata hijerarhijski uređen, piramidalno, kao jedna piramidica. Tako da na vrhu su, što bi rekli reptovci, sržna uverenja, odnosno sržni konstrukti. Šta su sržni konstrukti? To su oni konstrukti koji su jako teški za promenu, koji nas vode kroz život, koji zapravo upravljaju našim procesima. A podređeni periferni konstrukti su konstrukti koji su na dnu, koji su operabilni. Znači, ono što radimo svakog dana, njima mnogo. Ali ovih sržnih ima malo. Njih uvek ima malo. Njih ima vrlo ograničeni broj. Dakle, koliko god da se naše iskustvo širi, naši sržni konstrukti se ne šire stalno. Inače, bismo mi stalno imali utisak diskontinuiteta. Da smo stalno neka druga osoba. Nego, recimo, evo, recimo, nama kulturološki važna sigurnost, nije svakom, ali dosta ljudi kod nas, da, recimo... Složit ću se, da. Jel, sigurnost, i sad većina ljudi ovdje ima to kao, jeli, sržnu hipotezu, sržnu vrednost, sržni konstrukt, kao meni je važna sigurnost. Šta je suprotno sigurnosti, tu se ljudi strašno razlikuju. Kako razumevaju sigurnost, i tu se strašno razlikuju, ali nekako, eto, to je recimo neki sržni konstrukt, i onda svašta nešto, kao piramidici, od svakog tog sržnog konstrukta ide na dole. Dakle, kada bih hteo da se time bavim, a želim postati previše kompleksan, jel, kad bi to radio, mogao bi da vidim zašto ja volim, recimo, da uzmem eukaliptu žvaki na trafici. Sad, meni to čini kao potpuno blesava stvar, a zapravo ima smisla. Zašto baš to? Kad bih išao gore, a zašto mi je to važno? A zašto mi je to? A što mi je ovo bilo važno? A šta mi je suprotno od toga? Recimo, jel, što mi zovemo lestvičenje, znači lesticom. Idemo na gore i onda kažem, aha, u stvari, ja volim da radim stvari koje meni prijaju. A što je to važno? Pa jedno, taj život ima smisla. A što je važno da život ima smisla? Pa zato što su onda ljudi srećni, sigurni, opušteni, opa. Evo ga sad. I to je taj neki finalni konstrukt, yes, sržni i konstrukt. Ono, tako, ima ih sad nekoliko, jel? I ti sržni konstrukti su ono zapravo što upravlja nama. Znači, mi smo time determinisani. Znači, mi biramo stvari, ali smo također nekim našim vrednostima de facto determinisani, ne iskačemo van svojih vrednosti. Međutim, način na koji mi reprezentujemo te vrednosti prema drugim ljudima, prema kontekstu, je ono što mi zovemo sržna uloga, što recimo, sad vi to zovete drugačije, ali to je u principu to. Šta je sržna uloga? Ono što se obično zove identitet. Znači, uloga koju odigravam sa drugim ljudima i sa sobom. Većina ljudi bi se složila da Milan Damjanac takav, takav i takav. I sad, šta je tu recimo različito odnosno standardnu psihologiju? Znači, mi ne verujemo da ličnost iskače iz vakuma, pa samim tim ne može da se gleda certistički. Jel? Čovjek se rađa da je ovako, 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 ovako. Zašto? Zato što ne možeš da znaš kakav je neko dok ga ne vidiš u interakciji s nečim drugim. Sa banderom, sa kučetom, sa drugim čovjekom. I tek onda kažeš, aha, ovaj čovjek se ponaša na takav način i on je ta ličnost. Jel? I onda je to taka sržna uloga koju odigramo u većini naših odnosa, koja se menja kroz život, više ili manje. Tako da, taj način reprezentovanja naših vrednosti sa drugim ljudima, to je ono što odigravamo, kao na sceni, kao u pozorištu. Dakle, odigramo neku scenu kao i drugi ljudi sa nama i nešto pokušamo da dobijemo, mada često vrlo nesvesni šta mi to, a što mi to radimo. Što ja, na primjer, ne znam, kao ja, ljudi obično ovde imaju problema, vi to transakcionisti znate, jel, bolje, ta priča o žrtvi spasiocu, jel, zašto često se uđe, na primjer, u odnos sa idejom ja ću tebi sve da dam. Koja je hipoteza ispod? Da li ja želim da dobijem za uzvrat? Nešto da, nisam izrekao. Da li je to sekundarna dobit neka? Tako da li je to neka naša potvrda? Sam, šta god. Da. No. I sad, to su dakle neke stvari koje generišu naš sistem. I sad,
te sržne stvari imaju svoje suprotnosti. To je ono čega bežimo, a ovo je ono što želimo da ostvarimo. To od čega bežimo je ono što mi u konstruktivizmu zovemo ja nipošto, ja nikad. Ja nikad ne bih želao da živim taj scenariju. Ja nikad ne bih želao da zamislim sebe sa 80 i da kažem ja, ovo je moj život. Ja nikada neću biti kao svoja majka. Naprimer. I onda naravno sve što uradi što me podsjeti na to me baci u jednu veliku pretnju. Tako da mi nekako razumemo sržni sistem, mi ne znamo šta je u njemu, ali znamo nekako formalno kako bismo mogli da ga opišemo. Mm-hmm. Šta je tu više važno, šta je manje važno. U tom kontekstu takođe imamo svoje neko razumevanje emocija, koje emocije osetimo kad se nešto događa u sistemu, tako da kada nas uzdrma, recimo, ta sržna struktura, mi ostavimo pretnju. Šta je pretnja? To je strah na kub. To je svest o tome da ja moram da menjam nešto da meni toliko sržno da ne znam šta ću, kuću ja sad. Šta ću ja da radim sa tim? Tako da nekako ili krivica. Kad, recimo, odstupimo od onoga kako ja vidim sebe. Ja vidim sebe kao dobro čoveka, uradio sam nešto što apsolutno nije ono što bi ja inače uradio. Dakle, formalna je tehnika, formalna teorija, formalne su tehnike, nisu sadržinske. Znači, nije ljudi su to i to i onda je suprotno to i to, nego u odnosu na to šta ljudi misle da jesu, kada odstupe od toga, onda osjećaju krivicu. Kada osete ovo, onda osete ono, jel? I tako dalje. Tako da naše razumevanje psihosomatike, recimo, isto tako. Dakle, psihosomatika je takođe jedna vrsta konstruisanja koja je na nižem nivou opažene budnosti, koju ja ne mogu da razumem uvek šta je i koja ima svoje mesto u sistemu. Tako da nekako psihosomatika često, pošto mi ne pravimo razgovor među tela i duha, jel, među psihi i tela, telo konstruiše isto kao i rečima i nekad mi je možda važno nešto da kažem kroz telo da ne znam zašto, a ne kroz reči. Tako da mi nemamo to kao, evo je kognitivna teorija, kao recimo, eto recimo razlika u odnosu, na primer, na KBT. Znači, nije to. Nije, nego prosto konstrukti mogu da budu neverbalni, mogu da budu potopljeni. To je ono što je, recimo, Freud zvao, jeli, podsvesnim. Dakle, nešto se događa, ja to osjećam, a ne znam šta je to. I to se ponavlja. A mogu da budu i suspendovani. Šta je suspendovano? To, recimo, su, na primjer, ako je meni, a nekad mi je to bilo strašno teško kad sam ja bio na svojoj ličnoj terapiji, teško mi je bilo da zamislim sebe kao bespomoćnog čoveka. Da ja ne mogu nešto da uradim sa nečim. I sva svoja iskustva u kojima sam ja osetio bespomoćnost, ja sam zaboravio. E, ali šta znači konstruktivizmu zaboraviti? Znači, znam da je tu, ali u stvari nije tu. Moja sržna struktura ne želi da prihvati da sam ja bio bespomoćan, ja izmenim sećanje. Šta se desilo sad? Bilo je sve okej, okay. Ili zaboravio sam. I onda, kad ja mogu sebe da doživim kao nekoga ko može, recimo, da drugačije se nosi sa bespomoćnošću, ja ću kažem, ja od čega sam se sad setio? Ja sam u stvari bio bespomoćan kad sam imao 5 ili 10 ili 15 godina. To se često dešava na terapiji, ljudi promene percepciju, dožive sebe drugačije i onda odjedan put mogu da dopuste sebi da budu bespomoćni. I kad dopustimo sebi da osetimo stvari koje inače nismo dopuštali, onda se vraćaju i sećanja koja su simbolika, koji su reprezenti tih stvari. Tako da mi nekako širimo ljudima iskustvo da mogu da dožive različite emocije, koje mi zovemo tranzicije, jer život je prepun tih tranzicija koje osjećamo, jer život je konstantna promjena. Svet je u konstantnoj promjeni, ne možemo da ga zatvorimo u kategoriju. I što bolje možemo nekako da mi konstruišemo svet i da se menjamo, a da opet čuvamo svoje neke vrednosti, to ćemo moći sebi pre da dopustimo, budemo i besni, i tužni, i bespomoćni, da se nekako nosimo sa tim. Da znamo, e, šta ja sad mogu da uradim kad sam besan? Šta ja mogu da uradim kad sam tužan? A ranije, recimo, nisam mogao. Ranije mi nije bila opcija da pokažem ali bes. Tu ti pomaže terapeut da ti da neke alatke koje ti možeš da iskoristiš. Ako sam ti ja dobro razumeo, pričali smo o sržnoj konstrukciji, pardon, onda bi neka, naprimer, ti si podelio ličnu priču, pa ću i ja ono, da se negde odužim, neka moja sržna konstrukcija jeste bila neadekvatnost. I recimo, onda bi lestvičenje, to jest nekim putem hijerarhije, ja sam uvijek morao da imam plan kako bi bio adekvatan. I ti me ispravi ako sam ja negde pogrešio tu strukturu, ali znači onda sam ja pravio planove, bio opterećen time, to bi bila neka niža hijerarhija, pored ovog sržnog plana, da bi sebi dodao etiketu i potvrdio da nisam adekvatan. Pa me onda, ne znam, terapeut pita, pa dobro, možda ne napraviš plan. Kako misliš, da li to postoji uopšte da neko ne napravi plan? I onda, da li vi u konstruktivističkoj takođe idete tim, da tako se izrazim, lestvicama, da se penješ do nekog tog vrha da vidiš ko je to koren, da.
apsolutno, dobar je primjer i super što si podelio, ali upravo to, dakle, lestičenjem vidimo, aha, što je meni važno da imam plan? Pa ja tako držim kontrolu. Pa ja ako držim kontrolu, onda sam ja siguran. Pa ako sam siguran, onda stvari ispadnu kako treba i onda je nekako nisam ugrožen, nisam, šta god daje u pitanju. To što se dođe do kraja, kad odeš skroz gore, to je ta sržna vrednost, sržna hipoteza, sržni konstrukt, jer nema dalje. Što je to važno? Pa zato ne može život bez toga, jel? I onda kad kažeš, pa dobro, možeš da napravi plan, ti imaš utjeca, aha, pa kakvi su ljudi koji ne prave plan? Op, skočiš na suprotnost i osjetiš se loše, kažeš, jao Bože, kakva krivica, kakav strah sam sad osjetio, ne mogu to da pustim. Tako da mi pomažemo ljudima da ili nađu neku sredinu, naravno sad treba vidjeti i druge konstrukte, vidjeti celu tu aparaturu, to je kao hobotnica, može recimo jeli, jedan konstrukt da obuhvati jedan veliki deo sistema. Kao sad recimo ono što je opisao, pa da sad razne neke strategije dolaze u obzir koje se tu rade. Međutim, ono što je isto važno što radimo nije samo nalaženje neke recimo sredine, nego potpuno rekonstrukcija, to jest ponovno osmišljavanje toga. Dobro, pustimo sad adekvatnost, neadekvatnost, ajmo da vidimo kakav bi ti bio kad bi, pa sad ne znam. Nađemo neki novi metod, neki novi konstrukt kroz koji čovjek može da se gleda, koji uopšte nema nikakve veze sa adekvacijom, neadekvacijom. Dakle, neka sveža perspektiva sa strane, koju opet ne nametnemo, nego nudimo da razmišljamo o alternativama. Ali da, odličan primer, zapravo to je, nekako vidimo način na koji se potvrđuje taj neki konstrukt, jel? Koji može nama uopšte da ne ide u prilog. Ali nama je to bolje nego da odemo da je pustiš, da je nepoznato. Da ne znaš što se dešava. Znači, bolje poznato zlo nego nepoznato nešto. To bi bilo to. A kaži mi, koje koncepte, sad negde smo objasnili o par stvari, da li bi mogao više o konceptima da mi pričaš šta koristite, pa onda da pređemo na neke tehnike, koliko su zastupljene tehnike, koje su to tehnike. Nisam te prvu stvar pitao, a to je da li je to primarno individualna terapija, da li dolazim ja kao pojedinac, da li dolaze parovi, grupe. Radimo sve i pokrivamo sve kroz edukaciju, individualnu, grupnu i partnersku. S tim što, eto i to je interesantno, mogu kroz to da probam da objasnim šta se tu zapravo dešava. U individualnoj nama je recimo vrlo važno da čujemo klijente, da čujemo kako on doživljava sebe, sve, jel? Znači da ne namećemo značenje, mi nismo tu da smo tumači realnosti, mi nismo tu da ga moralno procenjujemo, znači mi smo tu da mu pomognemo i naravno tu smo da zaštitimo i druge ljude od njega kao i njega od drugih ljudi, da ga osnažimo i da vidimo kako on može ponovo da konstruiše. Grupna terapija, s druge strane, u konstruktivizmu ima neki 6 koraka, od kojih ono što je ključno, sad ne zalazim previše u teoriju, je da se veruje da je vrlo važno da svi rade. Na grupnoj terapiji je vrlo važno da se ne desi da jedan priča, drugi slušaju. Znači, vrlo je važno nekako da svi pričaju. Zašto? Zato što se tako smanjuje stid. Dakle, šta je ideja grupne terapije u konstruktivizmu? Da ljudi vide da iako na prvi pogled mi jesmo svi različiti, mi de facto niko ne može da uđe u moju glavu i da zna tačno kako je meni, niti u tvoju, niti u bilo čiju, i kogoda smo slični, toliko smo i različiti, ali je važno da vide, jao, pa u stvari, ja razumem, pa ja imam neki strah koji je sličan strahu ovog čoveka. Kogod na prvi pogled mi je delovo strano i daleko, ovaj strah mi je poznat. Znači, to što mi zovemo commonality, odnosno komunalitet ili ti sličnost, dakle, aha, u stvari mi smo koliko god različiti često i slični. I onda često kroz to zapravo se smanjuje stid i onda ljudi krenu da dele. Dakle, ključna stvar kroz grupnu terapiju, recimo, podelite te sržne konstrukte. Znači, da se vidi šta je to što vodi ljude kroz život. U partnerskoj terapiji, recimo u porodičnoj terapiji, gledamo kako u sistemu funkcioniš u različitih konstrukti. Kako ako muž, na primjer, doživljava na jedan način brak i odnos, a žena na potpuno drugi, kako to sad utiče na to šta se dešava zapravo u toj, kako se oni ponašaju, recimo, prema deci, prema drugim ljudima. Tako da, to je ono što takođe prolazimo, a nekako seanse se zasnivaju na tome, u početku mi malo više slušamo, malo manje pričamo, a onda nekako vodimo seanse kako, dakle, osnovne tehnike koristimo su prvo lestvičenje, znači idemo sa zašto ti je to važno, šta ti je suprotno od toga, ali ne bi bilo monotono postavno, zašto ti je važno, kaže, a što, aha, to je tebi nekako bitno, a što je baš u tom trenutku to nekako bilo važno? Umiljeni odgovori, ne znam. Ne znam, tako je, i to je potpuno okej. Okay. I sad, u zavisnosti od procene, da li ja dovoljno dobro znam tog klijenta, ja ću proceniti šta da radim s tim, ne znam. Mogu da kažem ako je početak terapije, to je potpuno okej, ajmo nešto drugo, da vidimo, vratit ćemo se, zabeležim, notiram, vratim se. Ako znam klijenta duže, reći ću, aha,
Dobro, a kaži mi šta je suprotno od toga? Šta je bilo kada, evo, kažeš ne znam, ali šta je bilo skroz suprotno? I obično ljudi daju neki odgovor, ali ako ne daju nikakav, ono što možemo da uradimo, recimo, tehnika verbalizacije neverbalnog. Kaži mi to ne znam. Kakav je osjećaj? Znači, opet tragamo za emocijama. Evo, i sad nekako me vraćaš, znaš, da sam ti rekao ne znam. Sad nisam zapravo pomislio nikada da pitam klijenta šta bi bilo suprotno. Pa suprotno bi makar dao neku pretpostavku šta ja to znam. Šta je to možda, eto. Jer onda, pretpostavljam da su ljudi onda možda i lišeni tog straha od tog sržnog uverenja i imaju neku slobodu, eto, makar hipotetički, absolutno, ti i ja razgovaramo, pa eto, možda bih znao da je to, to i tako. Ili evo primjera sad svežeg, gde nekako ja pitan klijenta, dobro, a kaži mi, vidim da ti je bilo važno da te drugi ljudi potvrde u toj situaciji, a možda mi kažeš, jer imaš ideju šta bi to moglo da bude, zašto je to važno? Ne znam. A šta je bilo, kako i ljudi bi bili skroz suprotni od toga? Kože pa neki ljudi koji boli uvo. Kažem, dobro, a to malo podsjeća na tvog tatu. Kaže, jao da. Meni je u stvari važno ne budem kao svoj otac. A ne znam zašto, šta ja sad hoću s tim. Onda kažem, dobro, a kakav ti osjećaj to kad pokušavaš da te drugi ljudi potvrde? Kaže, jao, zastrašujući, to me toliko pritiska, osjećam se strašno pritisnuto, a ne znam zašto to radi. Kažem, dobro, ajmo da ostanemo na toj emociji, ajmo da vidimo, sad tu kaže pritisak, jel? Kad bi taj pritisak bio neka boja, koja bi to boja bila? Kaže, pa, ne znam, neka crvena boja. Dobro, a kad bi bila neka muzika? I tako dalje. Sad, muzika, slika, bilo šta dodamo i kažemo, dobro, a šta je bilo skroz suprotno crvene boje? A šta je bilo skroz suprotno te slike? I onda kažemo, dobro, te suprotne stvari, na šta te podsjećaju? Kako ti to razumeš? Kaže, pa, mislim da je zajedničko za te stvari, kaže da su to kreteni. Neki kreten koji je kretenski, znaš, napadno to. A šta je suprotno toga budeš kreten? Pobuš dobar čovjek, budeš, evo ga, hop, i mi smo verbalizovali ovako jedno lestičenje. Tako da, imamo tehnike za verbalizaciju neverbalnog, imamo dosta tih tehnika koje su, recimo, za razumevanje anticipacije ljudi, tipa, kako zamišljaš sebe s 80 godina, koji je idealan scenario, i onda ako osetimo slobodu da klijent može, kažemo, a šta je bio skroz suprotan scenario toga? I onda razmišljamo, aha, šta klijent radi da bi izbjegao ove loše stvari, a da bi otišao ove dobre, jel? Znači, imamo lestičenje, imamo piramidisanje. Šta je piramidisanje? Neko kaže, meni je mnogo važno da ja budem adekvatan. Super. Kako to izgleda? Opa. Kako to izgleda? Pa ja ne znam, držim kontrolu, pa se ja ponašam ovako, pa ja idem ovde, pa... Tako sad... važno je stići na vreme. Tako je, tako da piramida, šta što piramidano znači kad kažemo umjesto lestičnja idemo na gore, piramidu idemo na dole. Znači, aha, ba kojim ti putem, op, i onda mi razumemo različite te neke puteve na koje ljudi ostvaruju te neke svoje sržne vrednosti i hipoteze. Imamo puno tih nekih tehnika koje su slične, recimo, sa porodičnom. Znači, zašto čovjek bira neku alternativu, šta je, recimo, loše u tome, šta je dobro u tome, to je takozvana ABC tehnika, znači da ljudi izlože šta su prednosti i mane obe pozicije, pa onda šta bi bilo kad bi se oni pomerili u pravcu u kom bi hteli, a šta bi možda ipak tu moglo da bude malo loše, šta ih malo koči. Ja da vidimo šta je sad tu sekundarna loša stvar u kojoj oni ne idu tamo. Imamo dosta tehnika koje su, recimo, leptir mašta, koja je jako slična onome što postoji u porodičnoj. Kako to partner čuje, kako to prijatelji čuje, kako ti to čuješ? Aha, u stvari, mi se sad besni na drugoga, jer svako misli da ovaj prvi počinje. I onda slična situacija je zapravo popuno različita za dvoje ljudi, ili za troje, ili za petro, jer popuno različito čuju. Ili imaju različite vrednosti, ili prosto neko nekome, što bi rekli psihoanalitičari, uleti u transfer. Znači, moja devojka se ponaša isto kao moj otac, kako možeš da mi prelaziš granice, ja to neću i tako dalje. Tako da imamo, sada ne idem redom, imamo puno tehnika, imamo recimo tehnike za eksternalizaciju, recimo, kada ljudi imaju psihosomatiku, pa kažemo, dobro, taj osjećaj koji imaš u grudima, kada bi mu dala ime, kada bi mu dala osmeh, da li se smeje, da li se ne smeje, kako ga zamišljaš, možda ga staviš na stolicu, imamo, jel, vruće stolice, slično kao geštatiste, vrlo slična tehnika. Tako da, puno tih nekih tehnika tog tipa ima i stvarno dosta. Sada ne nabrajam redno sve, ima i onih, po znacima navoda, kognitni, što bih, jel, obično svi ovo zvali, ima ovih drugih. Ali nekako, pošto mi ne delimo, jel, čoveka i generalno psihu na
kogniciju, na konaciju, jel? Znači, nemamo to. Mi nemamo motivaciju, recimo, što ne znači da mislimo da je neba, nego da prosto je kao, nema razloga pričaš o motivaciji, ljudi se svakako neku da kreću, čak i kad su depresivni, to nekog značenja ima, treba da vidiš zašto. A sad nekako motivacija ti je usput, nekako ljudi su uvek, nema potrebe da postoji... U kojem slučaju nije došao kod tebe... Znaš, da, ali nekako ne verujemo da postoji sad, da treba postoji objašnjenje zašto je čovjek u pokretu. Čovjek je uvijek u pokretu, samo treba da vidimo kuda ide. Znači, ne objašnjenje zašto je u pokretu. On je sigurno u pokretu, sad imamo šta radi s tim pokretom. Tako da, emocije isto ne razdajemo od kognicije. Samo je važno u terapiji da dođemo do tada da možeš da verbalizuješ, jer ako verbalizuješ, možeš da uradiš sa tim, možeš da vidiš ponavljanja, možeš da kažeš, aha, sad mi se to dešava zbog toga i toga, pa ću ja sad to da promenim. Ali nekako mi radimo i sa neverbalnim konstruktima, radimo i sa preverbalnim konstruktima, šta je različito. Neverbalni konstrukti su nastali, recimo, u petom razredu osnovne, u drugom razredu osnovne, neko me uvredio, osetio sam se jako loše, to sam potisnuo, ali mi je ostao neke osjećaje u grudima. A preverbalni konstrukt je ono što je nastalo pre reči, što nikad nije verbalizovano. Recimo, kad sam ugrožen, ja plačem. To nikad nije verbalizovano, ja to nikad nisam stavio u reči. To je tako ostalo od kad sam se rodio. To su takozvani preverbalni konstrukti i prvi kanal komunikacije plače, od kad se dete rodi. Dakle, to je prvi preverbalni konstrukt. Ja nešto hoću, ja nešto tražim, ja komuniciram neki strah, neku anksioznost roditeljima ili drugim ljudima da nešto urade, da mi to umire. Tako da nekako naše razumevanje svega toga jeste da mi treba da radimo sa klijentom u nekom trenutku na preuzimanju odgovornosti, kao slično kod esencijalista, jel? A takođe treba da radimo na tome na raspodeli potreba. Znači, mi nekako ne verujemo da čovjek bio zavisno biće kada je bio mali, a onda je postao nezavisno kada je porastao. Mi smo uvijek zavisni. Sve pitanje koliko, od policije, od sudstva, od drugih ljudi. Sve pitanje kako raspodeljujemo zavisnosti, odnosno kako raspodeljujemo naše potrebe i od koga tražimo to. Na koje adrese kucamo, da li dobijamo ono što želimo i šta, da uopšte znamo što tražimo od drugih ljudi i šta drugi ljudi traže od nas. Takođe radimo na tome, znači, da konstruišemo drugačije svet, da promenimo percepciju i radimo na tome da se otvorimo ka tranzicijama, odnosno ka emocijama, da se otvorimo ka onime što život nosi. Život će uvek doneti neke promene, neke strahove, neke bespomoćnosti i opet to sve radimo tempom koji odgovara klijentu, znači bez pritiskanja, bez ti moraš, jer postoji razlog zašto sad neko tu ne može da se pomeri i mi pričamo o tome. Kao recimo što je rad sa otporom u konzultacijskoj terapiji takav da se otpor verbalizuje i da se radi na otporu, da se priča o otporu. Znači, ne da se, e, ti si u otporu, jel? Nego ja primećujem da možda, to je moj utisak, ne znam kako se tebi čini, kad te u poslednje vreme ovo ne ide, to nije nekako, to je normalno da se štitiš. Možda ti ja mnogo pritisnu, možda, ajmo da vidimo kako ti to čuješ, ajmo kako ja to čujem, ajmo da pregovaramo. Jer ta terapijska soba je, na primjer, to, eksperiment. Sad negde moram da se vratim na, ranije si pomenuo grupu, pa si rekao da tu postoji neka dinamika gde svi učestvuju. Ok, i sada pričamo o nekom delu gde ti, ne mogu da kažem teraš me da verbalizujem, ali idemo ka tome da verbalizujem. Kako se osete introverti u tvojoj grupi? Kako, naš, ima nas, evo sad ti i ja i još petor ovde ljudi, i jednostavno bojim se da dođem na konstruktivističku terapiju jer nisam baš najbolji. Frustrira me kada ova osoba tu previše priča. Ne možda, ajde, iako ima vremena za mene, možda nije najbolji moment da ja nešto kažem. Kako ću se ja osetiti kod tebe na grupi? Pa, prvo, niko zapravo ne tera nikog da priča onome što mu je neprijatno. Idemo, znači, nekim tempom koji svima odgovara i baš time što nekako daje se svima prostora da nešto kažu i da proceni ili da prokomentarišu, zapravo baš niko ne dobija preveliku ulogu pa da se drugi osjećaju isključeno. Ali ovo što si pomenuo je zapravo pravo blago za grupnu terapiju, jer to zašto nam neki ljudi smetaju ili ako se osjećamo pritisnuto ili zašto ne mogu da verbalizujem, to je popuno okej. Ja kažem, dobro, ajmo da se bavimo time kada budeš spreman, kada se budeš osjećao okej. Ajmo da sad nekako ne guramo u tom pravcu. Ja obično pitam, je ti okej da sad nekako probamo da verbalizujemo ili bi da ostaviš sad ovako? Možda bi pre da ostaviš sad ovako, pa ćemo nekada da se vratimo na to. Ljudi kažu, ja ne bi, ili
ljudi osjećaju mnogo stida generalno na grupi, ipak je to 6-7 nepoznatih ljudi koji je zajedno sa njima tu. Da, i ja sam već otkrio ovu neadekvatnost i rekao, verovatno to nije moje da ja pričam dok drugi pričaju. Ali zapravo, na primer... To može biti zapravo jedan od motiva, moj. Jeste, znači, ali zapravo je zanimljivo što ako čuješ da i drugi počnu da dere, recimo, takve stvari, kažu, jao, pa ja se nekad osjećam, kogod da su možda različiti od tebe, pa će možda i ti da podereš. Kažu, jao, pa ja nekad se osjećam neadekvatno i ja sad ako osjetim priliku da te pitam, a to ima neke veze sa tim što na grupi ti nekako teško da govoriš, pa ti kažu, uf, pa sad, malo sam mi pritisnuo, ne bi ja o tome. Kažu, dobro, neke problema. Znači, obično ljudi kad se radi sa svima istovremeno, mislim ne istovremeno, ali recimo tih dva sata, recimo svakom da malo prostora, obično ljudi u nekom trenutku kažu, jao, pa ja to imam. Pa meni je malo bez veze. Kao malo mi sad neprijatno pričam o tome, ali kad je već njih troje reklo, ajde ja da se priključim, nisam jedini nekako, ne mogu ni ja baš, to je nekako meni isto negde važno nešto, ja bi da se nekako, jel, zaštitimo od toga, ne bi da me dožive ovako, ne bi da ovo, ne bi da ono, ja kažem, super. Jel neko doživlja ovo slično ili različito? Kako ovo čujete? Nekako uključiti grupu da oni daju neku svoju percepciju, naravno uz podršku, uz razumevanje, jer prosto otvara se malo po malo da ne izložimo klijenta pretnje. Znači, tome da će biti odbačen, da se osjeća loše, da se osjeća napadnuto. Da, ja sam krenuo, znači, stvari, zaboravio sam da kažem da je naravno neki preduslov da sam ja voljan da dođem na psihoterapiju, naravno, da sam ja motivisan sad, da, kao motivacija, morao sam da imam neki motiv da nešto, pa možda je to deo mog kretanja. To što sam došao je, što ti kažeš, uvek se nekud kreće. Jeste. A oslikao si mi malo bolje ovu moju zgradu i konstrukt. Sad negde vidim zašto se zove konstruktivistička. Znaš, zamislio sam te kao onog supervizora sa šlemom koji će svaki šraf da proveri, jer ja sam zgrada po sebi, jel? Pa ćeš čisto da vidiš koliko ti ja dozvolim, da ispitaš čak i ako ne umem da verbalizujem, čak i ako imam prava da ne znam kod tebe, što mi je onako dosta mi je prijatno. Ti ćeš opet da proveriš svaki taj šraf, pa da vidiš, možda i ako ne želim da radim na tom finalnom, ti ćeš mi napraviti neku osnovu da ja mogu dalje da... Jel prestajemo mi nekada da konstruišemo? Ne. I zato sam mi podsjetio, prosti, pre par godine na kongresu Saveza Zoran Vojić rekao kako je svojevremeno kad je bio mlađi, lečili su neki pilote SFRJ koji su imali problem sa alkoholizmom. I dobili su nalog, moramo da ih izlečimo. Kaže, mi smo ih izlečili i oni su počeli katastrofom da lete. I postali suicidan. I sad, to je sad ono što je konstruktivizmu, ne zna šta si uradio kad si uklonio simptom. Simptom ima neki značaj. Simptom čovjeku daje neki smisl. Loš, čovjek je loše, čovjek je užasno, čovjek ne želi da mu bude užasno. Ali taj simptom ima neki značaj. Ako ga iščupaš, ne postoji vakum. Nešto drugo si otvorio, znači otići će se u drugu krajnost, otići će neki slot red, otvorit će se neki drugi deo sistema, setit će se neke traume, otvorit će se hiljadu nekih stvari, jel, koji mogu da se otvore u tom procesu. To je jedno. A drugo, mislim da generalno mi konstruišemo jedino, to jest ne konstruišemo jedino kad smo jel mrtvi od momenta kad se rodimo, znači smrti mi stalno konstruišemo, i kad ležimo, i kad spavamo, mi konstruišemo, mi nešto radimo. Uvek smo u nekom procesu. Tako da i ovo je nezgodna terapija, u stvari kao i nekad u psihoanalizi, što su nekako tvrdili da ne postoji popuno izlečen klijent koji sad super napušta terapiju i kaže, ja sad sve znam, ja mogu da se nosim sa svim. Nego nekako mi treba da dovedemo ljude do toga da vide da su njihove hipoteze, njihov odnos prema svetu, njihov odnos prema sebi, njihovo poimanje sebe promenljivo, da oni su više fluidni nego što su zacementirani. Te vrednosti mogu da se menjaju. I ti srčni konstrukti mogu teško, ali mogu da se menjaju. I što više sebe mogu da dožive kao proces, to će više biti u stanju da se menjaju kroz život. Jer se okolnosti menjaju, kako sad da se postavim, bit će nekako otvoreniji za promenu. I manje će se zatvarati u neke narativne skripte, odnosno u neke definicije koje mogu da im oduzmu agensnost, odnosno proaktivno. E, pa ja ne mogu jer sam ja ovaka. Pa ja to ljudi ne rade. Muškarci nikad ne plaču. Žene ne zna ni ja šta. Nekako mi otvaramo različite alternative. Tako da mi uvek konstruišemo i nekako konstruktivistička terapija, pogotovo što većinom ja svi radimo to individualnu terapiju kao i druge škole, i jeste to otvaranje alternativa, ali uz tu svest da će promene stalno da se dešavaju, jer život ne čeka. Život je stalno u promeni i tu nastaje psihološki problem. Život je ovde, a ja hoću da ga tumačim s ove pozicije. Znači, ja kao neko sa 10, 15, 20 godina sam imao neke mehanizme, neki način konstruisanja koji je meni super radio.
sa 30 godina mi uopšte ne radi, a ja ne mogu da pustim. Ja ne znam kuću da završim. Ja postajem anksiozan, mene kreće sve da steže, meni kreće pojavljuju simptomi. Ne znam kako sad da opojmim svoj svijet, ne znam kako da razumem šta se dešava. I meni je loše, meni je teško, meni treba pomoć da razumem. A nekako terapija je i jeste način da osvestimo zašto radimo svoje. Tako da da, proveravamo šafove baš zato da ne bismo nekog gurnuli iz alkoholizma u suicid. Dakle, da vidimo šta to, gde će čovjek da završi ako promenimo nešto. Znači, ne onako gurni simptom, samo ga reši. Nego da vidimo šta ćeš kad ga rešiš. Znači, mi imamo uvek, to će te radovati, plan. Tako da u tom kontekstu uvek imamo plan. Pre nego što uradimo nešto, aha, što bi ja to sad uradio? Što ja hoću kod klijenta da vršim ovo? Šta hoću da dobijem? I da li to mom klijentu znači ili meni znači? Ako meni znači, onda ne radimo terapiju za njega, nego za mene. Tako da nekako to bi bio sad neki odgovor. Sad si me u stvari podsjetio da ja u stvari uvek imam terapijski plan, a mislio sam da sam se planova rešio. Da. Dobro, to, time ću se baviti sutra prepodne. Uglavnom, rekao si, ljudi ne miruju, to jest konstantno su neko pokrezu. Da li te onda u konstruktivizmu, da li vas zanima neki sadržaj kroz snove? Da? Da li se tim bavite, jer kažeš mi nekako i tad se nešto dešava, pa ne znam šta, da sanjam, sigurno razmišljam, ali ako... Pa, recimo, postoji različiti način na koje možemo da opišemo našu srčnu strukturu, ali dva su ključna, ona što mi često koristimo, je tight i labavo. Šta je tight i labavo? Tight, recimo, je, sad ti kažeš, po meni je važno to zbog toga. Ja ti pitam, pa si u vezi sa, ne znam, tom osobom, ti kažeš, jesam, zbog toga. Jel? To je, šta znači taj? Znači, ljudi koji imaju precizne anticipacije, ne moraju sve da znaju o sebi, možda nemaju odgovore na sva pitanja, ali ono što znaju, to je precizno. Zna se tačno kako treba da se ponašaš u određenim situacijama. A kada je čovjek labav, recimo moja prijateljica, ja kažem, pa dobro, jeste vas dvoje zajedno? Ona kaže, jesmo. Mislim, ne baš, ali jesmo. Ali u stvari nismo, ali jel, labavo. Šta znači labavo? Znači, te veze nisu jasne skroz. Ne znam se, a čekaj, šta se dešava tačno? I to je vrlo važno ne dirati odmah, jer se ljudi tu štite od nekog straha, od neke anksioznosti, neke krivice. Nešto ljudi tu važno je malo da razlabava i da nije baš jasno šta se tu dešava sa njima. E tako, u tom kontekstu snovi, na primer, su takvi da u snovima mi uvek labavimo. Jel, moja, ne znam, devojka nije moja devojka, avion je u stvari kočija, konj je u stvari magarac, a ja sam u stvari zec u snu. I to se stalno nekako menja. I šta je zapravo san? San je neko značenje koje leti malo u različitim pravcima i gde mi malo alternativno konstruišemo. Jel, nešto se tu dešava. I sad, da ne ulazim detaljnije, ima različitih načina kojim mi razumemo snove, ali nas pre svega interesuje u snu da li je čovjek sanjao nešto iz pozicije, recimo, nekog svog konstrukta, da li sanja neku suprotnost. Nešto nije, recimo, bio. Da li je sanjao nekoga koji je živ da je preminuo? Da li je sanjao nekoga koji je mrtav da je živ? Da li je sanjao neke suprotnosti? Da li je to reprezent nečega što mu nedostaje? Ili nekog straha ili želje? Možemo mi u snu da, recimo, eksplorišemo konstrukte koji nam na svesnom nivou nisu, da kažem, dozvoljeni našim ličnim uverenjima? To je najčešće. To je najčešće, zapravo da su snovi zapravo neka dalja eksploracija nečega što u sržnoj ulozi ti nije dozvoljeno. Naprimjer, ako ja sebe vidim kao nekoga kao što sam ranije sebe video, ja nikad nisam bespomoćan, ja sam stalno sanjao neke situacije u kojima sam ja bespomoćan. On me javio, nikad nisam, ja sve to držim pod kontrolom. Ja se prikazujem tako pred drugim ljudima, ali ja u stvari sanjam neke užasno teške snove koji prikazuju moju bespomoćnost. To pritiska me to, jer život to nosi. Jel? I onda eksplorišem šta bi bilo kad bi ja bio bespomoćan, ne mogu ja nađem rešenje, ne mogu, probudim se u znoju, joj, uf, dobro da sam sanjao, jel? I sad šta mi radimo sa snovima? Mi vidimo kuda možemo sa tim. Naprimjer, dobro, sanjao si oblak. Sanjao si, ne znam, tatu, baku, ovo, ono. Šta god, kažemo, dobro, a kako taj san izgleda iz ugla tog elementa sna, tog oblaka? Šta je bilo da si ti u snu bio oblak? Šta je bilo da si bio ovo? Šta nekako ti mišli sam poručuje? Znači, opet, bavimo se interpretacijama kuda to može da odvede. Znači, nama je važno pod jedan da mi znamo, da imamo neku procenu šta se to dešava sa klijentom, ali to što je to naša procena ne znači da je ona dobra procena. Znači, mi moramo u nekom trenutku da je proverimo. Inače, u suprotnom nije baš nešto pretrano validno, ali nećemo klijenta odmah da onako napadnemo, nego ću kažemo, dobro, kako ste ti to čuo? Pa kaže klijent, ne znam, čuo sam tako i tako. Mi idemo za tim. A onda kad mislimo da je možda spreman, posle 15 sati vratimo se, ja, sećaš se onog sna? Ja sad razmišljam da li je to imalo veze sa ovim. I onda klijent kaže, ja, on nije, ja kažem, dobro, ja sam pogrešio.
stvarno sam loša hipoteza. Isto najviše volim. A možda s druge strane kaže, pa vidiš sad kad to tako kažeš, to ima smisla, možda te dve stvari povezane. Tako da snovi su jako važni. I generalno sve te, recimo šta je isto jako važno, da li se ljudi prisjećaju nečega naglo tokom terapijskih seansi ili između dve terapijske seanse, šta to znači sad? Otkud odjedan put da to nekako dolazi, to jest da se čovjek toga seti, šta to sad znači, jel? Ili recimo da su bili jako loši posle seanse, da su loše osjećali, da im se nije dolazilo, da su osjećali recimo nešto u telu, da su imali ljudi da su zaboravili seansu. To je isto recimo jako dobar indikator da se vidi gde je klijent, kako konstruiše. Tako da negde trudimo se, kažem, najviše da pokrijemo to kako klijent, kao jedno, evo popolno, koliko god je da su nam poznato nam je kako se grade zgrada i poznati su zidovi sobe, ali šafovi su možda drugačiji, sobe su možda različitim mestima, kuhinja nije tamo da smo mi hteli da je kuhinja, ili da mislimo da obično jeste i onda dok mi to sve ne vidimo, nema sad pomeranja kuhinje tamo gde jel klijent želi da bude. Ajmo da vidimo šta će onda da se desi, pomerim kuhinju i šta onda ostane tu. Dakle, neće biti rupa, nešto mora da se popuni. Negde zaista se, ne mogu da kažem insistira na eksplorisanju, na zaista shvatanju klijentove, evo u ovom slučaju moje, negde percepcije, shvatanja stvari, jer kada kažeš zaboravio da dođe na seansu, da, on je čovjek stvarno zaboravio, sad možda je zaboravio zato što mu se ne ide, možda je zaboravio za, mislim, milion mogućnosti, možda je zaboravio jer pretpostavlja da će mu biti teško. Tako je. Da, postoje različiti, da kažemo, konstrukti. Kaži mi, da li bi još nešto izdvojio neke specifične grupe i grupacije sa kojima konstruktivistička psihoterapija onako ima dobre rezultate? Pa, to je sad jako interesantno pitanje i pošto mi verujemo da je dosta toga kulturološko i kontekstno, mogu da kažem da recimo trenutno kod onoga što se obično naziva anksioznost daje lepe rezultate, jer ima gomilu tehnika za rad sa tim, napadi panike, anksioznost i tako dalje, ali generalno recimo zanimljivo je kako mi razumemo OCD, na primjer. Opsesivno-kompulzivni poremećaj mi razumemo kao nemogućnost da osoba iskontroliše neke velike nekonzistentnosti u svom sistemu i onda nekako, pošto ja ne mogu to da kontrolišem, a to me jako muči i ja ne znam šta s tim radim, to me gura u neke jako loše emocije, ja mogu ovo da pomerim ovako ovdje i da operacionalizujem. To jest da nekako što više napravim rituala kako bi sebi dao neku sigurnost i kontrolu. Dakle, mi puno pričamo o tome kako ljudi imaju iluziju kontrole nad svetom, nad svojim iskustvom. I onda, recimo, klijenti koji opisuju sebe kao anksiozne, verovatno dobro reaguju na tu vrstu terapije, jer onda, aha, kontrola, pa, jel, aha, sad razumem, dobro, to mi je sad nekako lakše, a nemaju sad da ih guramo previše, recimo. E, sad ti moraš da promeniš, ovo ti racionalno, ajmo da promeniš to. Mi ne verujemo u to. Zašto ne verujemo u to? Ne zato što ja verujem da nešto tu nema što je loše za klijenta, naravno da. Ali, koliko god da postoje ono što se u filozofiji obično zove logičke greške, što ja mnogo više volim kao izraz nego iracionalno i racionalno, jer racionalno i iracionalno opet neki konstrukt koji je kulturološki, kaže, racionalno ti je ovo, a iracionalno ti je nešto drugo. Jel? Mislim, ti sam znaš, svojevremeno su ljude koje bismo danas ukarakterizali kao, na primjer, šizofrenične, gledali kao neko koji je u kontaktu s bogovima, ko prenosi Bože poruke. Znači, to je krajnje jedan konstrukt koji nama treba da odvojimo kognitivno razumevanje, eto je onda racionalno, ako mogu da se opravdam i da se uklopim u društvo, a ako sam ja nešto preterano emotivan, pa ja sam tu nešto iracionalno, tu nešto, sad ono nije u redu, jel? Dakle, neka naša koleginica, recimo, iz Crne Gore izgubila je majku dok je bila u Americi, nosila je crninu po želji majke. I nju su priveli na razgovor, jer kako ti to 40 dana nosiš crninu, pa piše li ovde dve nedelje depresivna epizoda? Ona kaže, ma ne ljudi, to je različita kultura. Ne, kao, mi ćemo tebi da kažemo. Ili recimo stara dimenzija, odnosno stara dijagnoza drapetomanija nekad, jel? Koja je zapravo bila, to slabo ljudi danas znaju, ukinuta je davno, sklonost robova da teže ka slobodi. To je bila bolest. Šta će robovi da teže ka slobodi? Kako smo gledali masturbaciju, kako smo gledali bilo šta, jel kao jednu vrlo opasnu stvar koja može da našteti čovjeku ovako ili onako. Dakle, menjalo se pod pritiskom promjena u kulturi, u razumevanju različitih konstrukti kulturološki, menjaju ovo. I u tom kontekstu, recimo,
Mislim da može konstruktivizam da radi sa, pošto mi nemamo to kao različite populaciju, čovjek je čovjek za sebe, ali moj lični utisak je da ljudi koji obično imaju problema, recimo, sa anksioznošću, da se osjećaju relativno prijatnije na terapiji da ih niko ne gura, nego samo želi da ih čuje neko za početak, da neku podršku, da razume. Mm-hmm. To je negde moj utisak. Ali negde, jeste negde bitna stvar koju treba zadodati to da mi ne posmatramo ličnost kao jednu cjelinu, nego i posmatramo kao fragment. Dakle, ta sržna uloga koju sam opisao, kako se mi predstavljamo s polja, zapravo ima puno nekih podsistema. Te podsisteme mi zovemo sopstva ili ti jastva. Različiti ja. Ja kad sam besan, ja kad sam prijatelj, ja u kući, ja ovo, ja ono. I sad to u našoj kulturi se zove autentično ja. Mi ne verujemo da postoji autentično ja. Ne zato što mi mislimo da ovo što mi prikazujemo napolju, to smo mi. Nego mi mislimo da smo mi sve to. Samo onaj deo koji sakrijemo od publike, kao na sceni, taj deo počnemo da oživljavamo kao, ma to sam ja zapravo. To drugi ljudi ne znaju. A u stvari ja sam sve to. Uzmem bilo šta od toga, osjećam se loše. E što ja to doživljavam kao da sam autentično ja, taj koji drugi ljudi ne vide? Zato što se možda osjećam besan što drugi ljudi ne vide. Možda sam nezadovoljan da su drugi ljudi takvi. Možda ja ne mogu da se ispoljim u društvu i onda, kad bi ljudi znali. Možda osjećam da ne mogu da podelim i onda, kad smo već kod introverzije, onda mogu to da krstim, jel, konstruktom, pa ja sam introvert umjesto, ne znam, da sam ekstrovert. I sad, ništa od toga nije dijagnoza. Ne treba loše biti introvert ili loše biti ekstrovert. Nego, što čovjek to bira? Što je sad važno zaštiti taj deo sebe? Jel, što je važno da, svi su mi, ja to često kažem i klijentima, ja da nikad nisam imao nikakav psihološki problem, ja bih bio programer. Ne bih sigurno otišao da budem terapeut. Znači, ideš na edukaciju za terapiju zato što je neko tebi pomogao ili si nekako našao neko rešenje za sebe i onda kažeš, ok, ja nekako mislim da bih volao ovim da se bavim, ideš tamo i onda razrešavaš i druge stvari za koje nisi znao da si imao kao probleme. I onda nekako radiš sa drugim ljudima. Ali nekako ta ideja da si i ti bio na toj stolici, i ti bio u toj položaju, i ti čovek sa svojim slabostima, vrlinama, manama, je upravo to što treba da dobiju na, recimo, terapiji generalno, ali na konstruktivističkoj pre svega, to kao ja sam sagovornik, ja sam ti saputnik, ja sam druga glava, ja nisam autoritet ovde, ja nisam neko ko će ti izdiktira recepte. Ja sam nekako neko ko nema tumačenje šta treba da radiš u svojem životu. Ja imam samo alternativu, ja imam određene perspektive na problem, ali ja nekako mogu da radim samo iz tvog sistema. Da, znači, ono što ja podelim sa tobom, da. Tako je, i nekako na kraju dana, koliko god da su drugi ljudi često krivi za razne stvari koje se događaju, ili društvo, ili drugi ljudi, ili ovo, ili ono, ono što mi gledamo je da osnažimo čoveka da uradi ono što on može, koliko on može, da vidi kuda on može da krene, da vidi šta je u domenu njegove kontrole, šta je u domenu onoga što može da preduzme i gde on može da kaže, ok, ja ovo želim, i da kaže, ok, ako ne uspe, ne uspe, jel? Tako da, ono gde mi gledamo, recimo, psihološki poremećaj, za razliku opet od DSM-a, na primjer, je za nas opet i psihološki poremećaj nešto formalno. Nije, to je, ne znam, anksioznost je to. Ne, nego je to svaka konstrukcija koja ne daje one rezultate koje mi hoćemo. Znači, koja je socijalno vidljiva kao problem, na primjer, ili je socijala vidi kao problem, ali koja stvarno jeste, ili je ti vidiš kao problem, ali niko ne može nikom da nametne da kaže, ovo ti je problem, ajde radiš na tome. Nego ti moraš da vidiš da imaš neki problem da bi radio na tome. I zato terapija može da bude uspešna samo sa ljudima koji prepoznaju da ima nešto na čemu oni žele da rade. I u tom kontekstu, ako na primer ja, evo da se vratim na ovaj primer, jel? Ako ja, evo u stvari, ili da uzmemo tvoje, ako ti hoćeš, na primer, kontrolom da uspostaviš neki plan, pa to da ima neku smislu, ti kažeš, ok, to mi je radilo, a sad mi nešto ne radi, sad mi to ne funkcioniše, sad bi da nađem neku alternativu, a da to ne bude da batalim planove, i onda se osjećam užasno, jel? I onda dođeš na terapiju, to recimo rešavaš. Tako da, ono što je poenta je da vidimo na čemu klijent hoće da radi, mi možemo da napravimo neku procenu, meni se čini da možda ovo, ali ako klijent kaže ne, okay, ne, sve je okej. Okay. Ali, znači, šta je za nas poremećaj? Poremećaj je svaka struktura koja, kako ti kažem, ne daje rezultate koji smo mi hteli, a mi to odbijemo da vidimo. Što bi rekao Freud, jeli, mehanizmi odbrane. Znači, ja kažem, ako se ponašam dobro u svakoj vezi i divan sam prema svakoj osobi, onda će jednog dana ta osoba meni, pa se to nekada desilo, nije. Znači, svaka veza se raspala, da. Šta je suprotno toga? Što sad to ne može da se pusti? Znači, ne idemo odmah na intervenciju dok ne vidimo šta je suprotno, ali ono što je važno, to recimo kad bi se nastavilo i kad bi obuhvatilo veći deo strukture, pa se to pojavljuje u vezama i na poslu,
i kod kuće, pa čovjek besan, pa ima utjeca da ga niko ne razume i tako dalje, to može vremenom da postane poremećaj. Tako da poremećaj se socijalno kreira u odnosima sa drugim ljudima. To smeštanje, ovo je onako nasumično, što dve nedelje, što ne tri nedelje, recimo, depresivna epizoda. Prosto, hoću da kažem, socijalno se kreira ta neka neusklađenost koja dovede do onoga što zovemo poremećaj. Poremećaj je samo naše konstruisanje koje ne daje rezultate koje mi hoćemo. I sad, naravno, niko ne treba dođe na terapiju da kaže, ja sam primetio, mi ovo ne radi, ajde da rešimo. Ne može da se reši dok ne vidimo šta je suprotnost i šta to još treba da se izmeni, ajmo da malo bolje upoznamo čitavu tu strukturu pre nego što intervenišemo. Tako da u tom kontekstu ono što se obično zove autentično ja, jel, mi zovemo različiti fragmenti ličnosti. Pa znači čovjek ne može pokaže bez, aha, znači kod kuće kad čita knjigu i kad ga drugi ljudi ne pritiskaju i kad nema veliki pritisak da bude nešto ne bih hteo, on se osjeća bolje. Aha, znači sad tu nešto ima. Jel, tu sad nešto je tu sakrilo. Ovo je to sadržaj koji tada radim kada se osjećam ja kao ja. Da? I onda imamo puno tih tehnika za rad sa tim fragmentima. Recimo, jedno od poznatijih koje ja recimo radim na tim radionicama kad držim u domovima kulture je recimo rologram, gde recimo vidimo, aha, upišeš neku dilemu koju imaš, na primjer u jedan krug. I onda onim krugovima okolo nacrtaš puno krugova i kažeš tata, mama, brat, sestra, devojka, dečko, drugovi i tako dalje. I kažeš, dobro, šta tata misli o tvojoj dilemi? Šta mama misli o tvojoj dilemi? Mm-hmm. Kako se ti osjećaš zbog toga, jel? I onda kažeš, dobro, a šta ti kad si besan misliš o tvojoj dilemi? A šta ti kad si tužan misliš o tvojoj dilemi? A jel se ti kad si besan i ti i tata, jel se te dve poruke nekako kose ili su slične? Šta ti to govori? Dakle, to je to da ljudi povežu različite fragmente svoje ličnosti, odnosno svoje uloge. I da budu svesni konstrukta. Čini mi se da ti nekako, da meni pomažeš da ja vidim svoj konstrukt. Jesno. Znaš, nekako naslov današnje tribine jeste konstruišem, dakle, kontrolišem. Jel? Ali čini mi se da mnogo toga bih dobio ukoliko bi uvideo sve svoje konstrukte. Jeste. Ne možeš nikad da vidiš sve, ali možeš da vidiš sve sržne. Znači, aha, možeš da vidiš one ključne, ali sad sve, svaku žvaku na travici, zašto to je već previše, ali možeš da vidiš jedan veliki deo sistema. To je kod imaš onako neku mapu, imaš lupu i onda ideš ovako i osvestiš neki deo, jel? Pa onda neki drugi i onda jednog dana ćeš znati 70 ili 80% uvijek će nešto ti izmiče, jer se stalno nešto dešava, ali u suštini pomažemo ka tome da se uhvate ti ključni obrasci. Jer kad se oni uhvate, onda ovi periferni su manje važni, njih možeš lakše da pomeraš. Ako jednom vidiš da možeš da promeniš sržne načine na koji sebe razumeš, tako i sledeći put je lakše. Da. I generalno to osvješćivanje je jako bitno. Evo, ispričat ću ličan primer. Ja kad sam davno bio na svojoj terapiji, išao sam na terapiju zbog neke svoje anksioznosti, ali između toga zato što sam imao neko gušenje. U grudima nisam našao fizički razlog. Išao sam dugo na terapiju, konstruktivističku, i u nekom trenutku mi je terapeut pomogao da povežem taj osjećaj sa mojim gušenjem kada sam bio mnogo mali, 5 godina, sam to potpuno zaboravio. Ja sam to negde provukao, kao mali sam imao laringitis, pa se ja tu nešto gušio, 6 mjeseci toga ne sećam. I onda sam izvukao hipotezu, pa u stvari ja sam hteo da, ne znam, se moji roditelji jeli presele iz tog mesta, jer meni to smetalo, jer mi je smetala prašina, smetali su mi ljudi. I ja sam u stvari hteo, a kako da ih nateram da oni odu? Jel? Pa tako što mi je loše. I onda 20 godina kasnije, jel, ja kao mladi 20-godišnjak, na primjer na fakultetu, odjednom se osjećam loše u svom životu i želim da neki drugi ljudi vide da je meni loše. Kako će da vide? Pa vidi kako mi je zrastano loše. I meni to recimo mnogo značilo, meni to promenilo percepciju toga. A u stvari, i onda mnogo bitnije pitanje, a što tako? Što nisam mogao ljudima da kažem, ne odgovaram i ovi odnosi. Pa bio bi loš čovjek, pa krivica, pa kako to sad? Znači, jedina legitimni način na koji sam ja video da se izborim za sebe je zapravo da mi bude loše. Znači, nije bio legitiman način da kažem, ovo mi ne odgovara. Tako da, to me je negde promenilo. To je meni rekao, wow, čekaj, ajmo sve da vidimo šta je ovo, kako ovo možeš da promeniš. I šta tako, sam recimo, dobio time što... Tako, da. Je. Pa jako lepo uvijek. I onda, recimo, jako to težak su... Jako težak uvijek, pretpostavljam da nije to nešto što ti sad kao, setim se 5 godina, da. To su one stvari gde terapeut kaže, jesi okej, okay, možeš da izađeš, mislim, možeš da budeš okej ovih nedelju dana, kaže, mogu, i onda mi malo udara kola napolju. Jer razmišljam o tome. Ali zapravo to jeste, i tad sam zapravo video, okej, okay, bio sam mnogo mlađi, ali mi je to, recimo, bila ta perspektiva, kao, wow, vidiš kako u stvari... Ovo ima neke unutrašnje logike, tako da ono što recimo zovemo iracionalnim, okej, možda nije dobro za tebe, ali ima neku unutrašnju logiku.
Ja, za mene je bilo dobro da se gušim. Nije, ali mi je imalo neku unutrašnju logiku, održavalo mi ulozi. Mm-hmm. Da ja nisam, da se nisam gušio, ja bi nastavio da budem u lošim odnosima, sa lošim ljudima, u lošem životu, recimo, jel? Osjećao bi se vjerojatno još gore, a nisam imao opciju da kažem, slušajte, ovo mi više odgovara, ja neću ovako da živim, nego ja moram da menjam ovo zbog zdravlja. I ja sam nekako ostao onaj čovjek kog sam ja sebi doživljavao da sam, nisam se zamerio, ja sam imao legitiman razlog. I to ono pitanje, zašto je meni tad bilo tako teško da pokažem nezadovoljstvo, bes ili bilo šta. Tako da, taj neki lični moment istinu konstruktivizmu bitan, tako da terapeut može nekad i da podeli ako misli da bi značilo klijentu. E, vidi, ja sam nekad imao nešto što je negde relativno slično, nije isto, i ne kažem da je isto, ali mogu ti kažem kako sam se ja osjećao, pa mi reci koliko to tebi negde ima preklapanje i smisla, jer onda i klijent vidi da se živo biće, da nisi tu. To je jako bitno, da vidiš se zainteresovan, da imaš strasti, da hoćeš da mu pomogneš. A sve to može ako vidi da si ti malo mučio i ti si prolazio kroz neke muke da bi nešto radio na sebi. Tako da, konstruktivizam ima tu neku perspektivu gde smo mi saborci. Na nekom putu gde klijent uspostavi cilj, ja mu pomažem da tu ide i onda ćemo mi to zajedno nekako jedan drugog ispravljamo i idemo nekim putem. Čini mi se da su relacije dosta važne. Znaš, ja se zaista sa time slažem, jer imali smo ono pre shvatanje da je terapeut samo ogledalo, pa ti, okej, da, sigurno vrati ono što čovek vidi u njemu, ali i mi smo ljudi, čini mi se da iz relacije, iz odnosa, može puno toga da se novo i... da li bi ti rekao kada promenimo, ajde da kažem, prvo uvidimo u nekom tom lestvičenju, uvidimo neki šraf koji ono, nije baš kako treba zašrfljen, ti mi ponudiš alternativu. To jest, istražimo zajedno da ja dođem do svoje alternative koja će da mi bude dobra. Da li je opcija samo da, to jest samo, kao da je to ono, 5 minuta posla, ali da li je opcija moja da zamenim taj šraf alternativama koje si mi dao, ili mogu da biram potpuno neki drugi konstrukt, da se ja razvijam, da kažem, dobro da, ali pretpostavljam da je to onda neko vraćanje na problem više hijerarhije, gde ja stvaram nove konstrukte. Da, i pitanje je sad gde da intervenišeš, znaš, ako je recimo neki problem koji je niži, po znacima navoda, niži, šta znači niži, znači niže u hijerarhiji, jel? Onda, ako je jako nisko, možeš relativno lakše da promeniš. Uzmeš neke, recimo, vežbe za to i to bude bolje. Međutim, ako je više u hijerarhiji, ako je nešto što se tiče poimanja identiteta, onda kada ljudi hoće nešto da promene, moraju prvo da osmisle kuda bi da idu. E, kako osmišljavaju to kuda bi da idu? Pa napravi nekoliko alternativa i onda ih probaju. Pitam se ove moje fragmentirane. E, to. Da. Mi to zovemo fix role, znači nekako pritegnemo neku ulogu koju klijent treba da odigra. Znači, ne sa idejom da on postane ta osoba, nego ajde probaju ih nedelju dana da ovo malo, ali ta uloga uvek mora da bude minimalno drugačija. Znači, ne mnogo drugačija, nego kakav je klijent. Znači, probaj recimo na ovom između, ne znam, plana i neplana, kako bi bilo kad bi ove nedelje sebe umjesto, ne znam, Uroš zvao, ne znam, Uglješa, a Uglješa je isti kao ti, samo, znaš, malo ume da to pusti nedelju dana, ali samo nedelju dana. Da. I onda ti kažeš posle nedelju dana, joj, pa to baš mi nije imalo nekog smisla, osjećao sam se užasno, kažu, dobro, ta intervencija, nećemo sad tu da idemo, taj konstrukt ne može tako se menja. Znači, nekako zavisi, mi izlažimo različite alternative, probamo ih, napravimo neke planove. U suštini dosta toga se tu uradi, po znacima navoda spontano, što znači spontano, kako ljudi daju tim glasovima više prostora. To je nekoj zajednici jastava, to je nekoj zajednici mojih glasova unutar sebe, meni besno, meni bespomoćnom. To ljudi pre izaberu put sami. Kažu, ja u stvari ovo želim, ovako hoću da vidim sebe za godinu dana. Pa jer sam pustio sebe da imam alternativu, da imam neku drugačiju sržnu poruku. I onda ti odabereš ono što ti ima najviše smisla. I onda mi radimo na tome. Ali negde važna stvar jeste u tome da, opet, možeš da se menjaš onoliko koliko ti dozvoljava sržna struktura, tako da ako menjamo nešto iz sržne strukture, to opet treba vremena. Znači, treba da se tu nešto ponovo osmisli. Niko neće da pusti ono što je poznato, u korist ničega. Znači, to je kao onako, ima jedan konstruktivista je dao vrlo lepu metaforu, to je kao da si na brodu i brod je na nekom okeanu i sad odjedan put se pojavi rupa i tone brod. Kreće da ulazi voda i ti vidiš da ulazi voda i sad dođe terapeut i kaže, pa to ti je iracionalno, ajde, bogati batali, više da ti brod ne radi, batali ga, pa ne da skočimo, će u more.
Jel? Znači, ono što ti treba je da vidiš da krpiš rupu ili dok tone brod da uzimaš delove i da praviš čamac. Privremeno. Mm-hmm. Znači, to je zapravo ta metafora. Znači, praviš neki drugi deo strukture ili krpiš ovu postojeću strukturu. Ali nećeš odmah, ovaj sistem, ajmo odmah taj simptom da mi... Mm-hmm. Ne, čekaj, polako, jel, da alternativa skoku more. Jel? Jedan filozof, Kierkegaard je govorio da je ljudski život često zapravo kao, sad sam se setio kad spomenuo brod, između Scile i Haribde. Samo što kaže, Scila kod ljudi je zapravo krivica, a Haribda je užasan strah. I to je stvarno tako. Ljudi su često između toga. Ili ću da budem u krivici, da sam odstupio od onoga kako ja hoću da budem, kako čovjek hoće da budem, ili ću budem u strahu što da radim, čovječe, ja ne znam šta ću s tim da radim. Ne znam ko sam to ja, šta treba da radim kad se to promeni. Tako da, često se ljudi bore između krivice, odnosno često i stida, jel? I sa druge strane straha, kao što se često ljudi bore između besa i krivice. To u našoj kulturi, recimo, jako prisutno. Pa ja sam zarobljen među besa i krivice. Ja u stvari često osjećam bes, ali ga gušim. Ja bi se osjećao mnogo krivim, kad bih ga izgovorio. Ali onda, kad pustim sebe da osjećam krivim, onda pobesnim. A što ja stalno da se osjećam krivim, što se drugi ljudi ne osjećaju krivim? I onda ljudi zapravo budu u nekoj vrsti unutrašnjeg terora. Mm-hmm. To im zovemo teror uloge, kad neko ne može nikako da pusti svoju ulogu. Moram da se držim toga i ne mogu da ostavim ni za jotu. Tako da samo pritegnem na kraju, znači, šta je tu važno? Važno je, s jedne strane, da postoje određeni postulati po kojima se sve te konstrukcijske teorije prepoznaju. Jedno je relativizam. Stvari mogu relativno da se vide. Jel? Mm-hmm. Ne postoji jedna privilegovana perspektiva. Drugo je participativizam. Znači, mi učestvujemo u stvarima. Mi smo prosto deo društva, društvo deo nas i u tom kontekstu relacionizam, jer mi smo u nekim relacijama i tako se gradimo, i potencijalizam. Znači, gledamo kuda čovjek ide i kuda ga njegove strategije vode. A ne nekako samo ono šta je on bio. I mi nikad nismo, jel, beo zid, iako naravno, klijent će šta god želi da učitava u nas i to je potpuno okej, ali nekako ne treba bežati od toga. To je u redu, treba ispitivati to, treba da se vidi ovdje i sad kako klijent konstruiše terapeuta. Ovdje sad, da ta terapijska soba bude soba gde se prva promjena vrši da bi se ona kasnije izvezla i vršila negde napolju. Znači, ovo je eksperimentalna terapija koja, kada se provere šrafove i matice i tako dalje, treba bude aktivna. Treba da nekako klijent izađe da proba neku svoju novu konstrukciju, a kaže koliko mu to ima ili nema smisla, koliko sve može drugačije doživi. Da to nešto što recimo zvao autentični self, autentični ja, nađe način da delimično, bar ispolji u ono što je, recimo, uloga sa drugim ljudima. I onda mu automatski bolje. Onda imuća se ispoljio. Zapravo je samo našao način da se bolje validira. I u tom kontekstu mi, recimo, ne govorimo o potkrepljenju, ne govorimo o kazni i nagradi. Mi govorimo o tome da li se čoveku njegova pretpostavka potvrdila ili nije. Mi to zovemo validacijom. Znači, na primjer, ako ja dođem kući i... Ne znam, moj prijatelj odluči da mi spremi novogodišnju žurku, iznenadi me, ali prijatno. Ja sam invalidiran. Ja to nisam očekivao. Meni on srušio moju pretpostavku, ali je prijatno srušio. I onda kažem, ja po stvari, ja mogu da verujem da drugi ljudi mogu da prepoznaju moje potrebe. Jel? Mm-hmm. Ali ako, recimo, uradi nešto potpuno kontra, nešto što me jako opteretilo, nešto što ja sam očekivao da me neće prevariti, izdati, on me izdao. E, to već možda bude rušenje. Kako nije video da to baš ne mogu da podnesem? To. I to onda ima sad tu šta ja sam ja to očekivao. Šta to sad, kakvog uticaja ima za mene? Tako da, u tom pogledu, konstrukt je, dakle, uvek binaran. Uvek je izbor među dve alternative. Znači, konstrukt sigurnost nas, recimo, u haosa, recimo. I to ne znači da je svet binaran, to ne znači da je svet tako, nego da nama treba da ga opojmimo na neki način. Ja sam ili tužan ili besan. Ili sam i tužan i besan naspram nečemu, jel, drugom. Ali nekako često mi treba da nametne neka značenja svetu da bi u tom svetu mogu da se kreće. Mm-hmm. Kao sa malom decom, to se najbolje vidi. Dakle, da posle nekog vremena roditelji počinju da konstruišu plač svoje dece. Da li plače iz demola ili iz dura ili da li se piškio ili ukakio i već znaju da čitaju neverbalne konstrukte. I dete zna kako da se postavi da bi dobilo od roditelja ono što hoće. Jer već uči, to je proces učenja, to je ono što smo uzeli od Piagea. Od Vygotskog, ona asimilacija, akomodacija, to su vjerojatno mnogi uče na fakultetu. Dakle, gde se mi prilagođavamo svetu, a gde mi hoćemo sve da uvučemo naše konstrukcije. Mm-hmm. I to je, recimo, isto bitna tema. Tako da, ništa tu negde nije zanemarano u konstruktivizmu, samo je drugačija perspektiva. Nema
Naravno, mi pričamo, mi u edukaciji pričamo o DSM-u, pričamo o poremećajima, ali pričamo kako razume to psihijatrija, a kako razumemo mi iz konstruktivizma. Mm-hmm. Dakle, kako mi nesemo čoveka da guramo to. Teorija ličnosti koja može da ti objasni. Koja je specifična drugačija i koja daje jedan drugačiji pogled na čoveka. Na čoveka nekako bez toga da sad mora se zatvoriti neku kategoriju, jer mi verujemo da svaka teorija, pa i ova, služi zapravo terapeutu, ne klijentu. Meni treba moja terapijska teorija da bi ja znao šta radim tu. Da. E tako i psihijatrima, psiholozima i struci trebaju neke teorije gde će gurnuti ljude da znaju šta se tu radi. A ljudi nisu brojke i ljudi nisu etiketa i ljudi ne mogu uvek da se gurnu u istu kategoriju. I to je ono što uvek treba da imamo u glavi. Koliko god da su slični, nisu isti nužno. Hvala ti. Čini mi se da... Sad sam zaboravio šta sam tačno teo da pitam, tako da ću da pitam vas koji ste ovde. Da li imate neko pitanje, da li nešto što ste pročitali možda u narativu vam je ostalo nejasno? Šta mislite, da li na nešto treba da odgovorimo slobodno? Pa Milane, sve smo odgovorili. To je dobro. Kaži mi, da li ti misliš da smo nešto propustili? Pa uvek ima šta da se propusti, da. Ali... Znači, reći ćemo malo... da smo se u ovom kratkom razgovoru potrudili. Da, znači, nezgodno je, pogotovo sad, čitavu teoriju ličnosti, yes. Svoj terapijski utisak, svoj rad, da ti meni ispričaš za sat i nešto, sat i po vremena, jako je teško, ali čini mi se da smo na nekom onako, na stabilnim nogama, na dobrim konstruktivima. Jeste, ja se nadam da smo bili razumljivi i da smo mogli da prate, da nije bilo na polu kineskom. Tako da, mi je drago ako je tako. Ako neko nešto ima da pita, slobodno. Ako ne, u svakom slučaju, nadam se da je bilo shvatljivo. Da. Ajde onda, pitaću te ja još po nešto, pošto me zaista zanima. Samo sekund, ovako. Pričali smo o... To je zanima me, pomenuo si opsesivno-kompulsivni poremećaj. E sad, to su neke radnje koje su nevoljne. Da li to onda znači da ja nisam uopšte, ne mogu, da li osjećam, na primjer, bespomoćnost i nemogućnost da menjam svoj konstrukt? Se to dešava? Dakle, šta je ideja, na primjer, opsesivno kompulzivni? Ideja je da sistem se nalazi u stanju raspada. To je ono što i statistika govori, da zapravo iza opsesivno kompulzivnog obično se krije nešto mnogo gore od toga i zato mu nekada bude jako opasno kad napadneš direktno simptom opsesivnog kompulzivnog, ne znaš kakav džep ćeš da otvoriš psihološki. E sad, kako to konstruktivizam objašnjava? Naše sržne vrednosti, odnosno sržni konstrukti su takvi da ne primaju nove elemente. Mm-hmm. Šta to znači? Znači, ja ne mogu se zamislim kao bespomoćan, ja više ne mogu da budem u strahu, meni je muka više od stvari koje ja treba da kontrolišem, a stalno mi život trpa to. Nesreće problemi, ljudi traže od mene, idi radi, ja ne mogu, pa sve mi je to strašno. I šta ja onda radim, pošto ne mogu, ne znam šta s tim radim, ja onda nekako se time ne bi bavio, jer mi je to strašno, užasno mi je strašno, i onda stvaram te subsisteme. Šta su subsistemi? To su ti mali periferni podsistemi, gde ja recimo pokušam, aha, proveravam da sam dobro zaključao vrata, proveravam špored. Znači, dajem sebi mini sigurnosti, dajem sebi mini kontrolu. I nekako živim između tih kontrola. Zašto? Zato što kad nemam tu kompulziju, odnosno to što moram da uradim, ja osetim da užasno, to nam pričao Jan Ipošto, ja užasno živim popuni gubitak kontrole. Moj sistem se raspada. Svet mi deluje potpuno strašno, strašan i preplavljujući. I sad nekako, šta je to? Pa, kad se rodimo, jel? Svet ne postojimo u onom značaju kao sad. Ni znamo kako se zovemo, niti imamo doživljaj sebe. Ali imamo doživljaj nečega. I taj doživljaj je nečega da jedem nešto u telu, piški mi se, kaki mi se, ali ne znam šta je to. Imam samo neke osjećaje i neke osete. E sad, te osete koje imam, ja sam užasno anksiozan. Za mene je svet jedno potpuno novo, užasno, strašno mesto. I onda mama i tata nešto rade i mene prođe taj osjećaj, ja se vežem i onda, jel to mogu da posle da prenesem u sve moguće odnose. I sad, šta se dešava kad sam ja opsesivno kompulzivan? Ja imam utisak da ću se ja raspasti skroz. Da ću se ja vratiti na te konstrukte. Da ja samo mogu da vičem u pomoć, ja više ne mogu da živim, ja ne znam šta se dešava. I onda da ne bih došao dotle, ja krenem da kontrolišem stvari, da pomeram stvari, da držim pod kontrolom. Ja sam jako uplašen. Anksioznost je prerasla, iz anksioznosti nastaje OCD. Znači, iz anksioznosti dolazi do opsesivno kompulzivnog. Prosto dođe dotle da ja više ne mogu nikako da kanališem i kontrolišem neke vrlo važne stvari u svom životu, a onda mogu neke male stvari da kontrolišem i to mi daje neki osjećaj sigurnosti.
I onda na terapiji treba dosta raditi na tome šta da se radi u sržnoj strukturi, šta da se menja, da neke konstrukcije se dodaju, pa šta im mogu, ne im mogu. Tu i terapeut mora da malo ponudi sigurnost i da se klijent malo i osloni na njega. I svašta tu sad nešto ima. To mi zovemo pozemljivanje strukture. Kad klijent sam nešto ne može i ti privremeno mu pozemljuješ strukturu. Možeš na mene da se osloniš delimično, možeš na ovoga, na onoga, kad si neko, kad je teško. Kad... Ajmo da vidimo malo po malo šta tu još može da se uradi. Znači, nekako mi to vidimo kao, po znacima navoda, pucanje strukture. Sad, standardna psihijatrija je opisno-kompozitivno smestila u zaštita strukture od psihotičnog džepa, što bi rekli, jel, o psihijatriji, često, ne uvek, naravno, možda bude nešto sasvim drugo, ali je, dakle, vrlo važno, to naravno ne mora da bude to, ali ono što mora da bude je da neka je nekonzistencija u sistemu na sržnom nivou. Nešto sad tu nije okej. Okay. I dok se ne vidi šta, može čovjek imati da gubi kontrolu nad svojim životom. I onda krene, ja sam se recimo osjetio pre par godina, kako sam kao u osnovnoj školi, mislim da je da li bio kraj osnovni početak srednje, stvarno se ne sjećam, imao sam neku fazu od mjeseca ili dva gde sam na određeni način birao kanale na televizoru. I sad, recimo, neko bi to klasifikovao kao OCD. Morao sam tačno, ako idem na trojku, moram 1, 2, pa 3. Mogu direktno predstaviti na trojku. I to me pustilo posle mjesec, dva. I onda sam razmišljao zašto. I onda sam se setio da su se tad dešavale ozbiljne promjene u mojoj porodici, da ja nisam znao šta će se desiti. Ja sam postao užasno anksiozan i onda nisam mogao više o tome da mislim. Imao sam utisak da se sve raspada. E, ali ovo, to mogu da kontrolišem, to mi daje osjećaj sigurnosti. Tako da to što zovu kao nevoljne radnje, nisu nevoljne radnje, nego su preplavljeni užasnim osjećajem straha i pritiska i neizdrža. Moram da proverim, ja moram da pomerim. Zašto? Zato što struktura ulazi u stanje raspada. I onda kad to uradim, osjetim malo olakšanje. To uvek prijavlja olakšanje, to mala sigurnost. I to ne mora ništa da bude opasno, to se reguliše, ali je važno da se ne gura nogom, znači da se ne menja odjedanput, nego da se prvo vidi šta je. Šta je u pitanju? To mi nekako zvuči kao da onda ću ja ipak da izaberem, možda što smo negde da sumiramo priču i sa početka, uzet ću neki konstrukt koji mi je možda okej, koji ću možda moći da prepoznam, jer ne mogu da se bavim otkrivanjem neke strukture, ali mogu da uradim ovo što mi je poznato i da... Jer je manje preteći. Da. To je manje preteći. Milane, hvala ti što si večeras bio hvala moj gost. Hvala tebi na pozivu i hvala na pažnju. Da. Hvala vam svima i vidimo se posle leta. Da, u pauzu, tako da nadam se da ste uživali. Hvala svima što ste bili, hvala svima što pratite. To je to.